Pevačica Lady Gaga još jednom je svojim stylingom, kako se to moderno kaže, sada šokirala javnost. U njenom nastupu na reviji popularnog brenda Victoria's Secret juče su brujali svi svetski mediji. Pojavila se u, kako je ona rekla, vrtoglavim čizmama koje bi brojne dame nazvale štulama. Da li su visoke potprednice ipak tajna uspeha lepšeg pola kod muškaraca? Kako dodatno ističu sve one ženske atribute? Zašto ih većina nosi bez obzira na to što su često neodobne i izazivaju bol? O tome ćemo ovoga jutra razgovarati sa osobom koja je nekada bila Dijana Janković, nije više, sad je DDJ po ugovoru američkom koji ima, sada je obavezno da se tako predstavlja, tako, dobro jutro. Tako je, dobro jutro. Pevačica, modna kreatorka i sa doktorom Predragom Todorovićem. On je ortopedski hirurg u Institutu za ortopedsko-hiruške bolesti Banjica. Doktore, dobro jutro. Dobro jutro. I vi ste obavezni samo su doktore da vas predstavljamo. Dobro. Dijana, kako se vama dopadaju ove čizme Lady Gage? Mnogi su ih nazvali pravim oružjem za mučenje, jer jesu. Dajte da vidimo ponovo, molim vas. Znam, videla sam šta je u pitanju revija Victoria's Secret, pa mislim da su cipele zaista sjajne. Verovatno su malo teške za hodanje, kako kome, ali su super za scenu. Verovatno su malo teže za hodanje, mislite, ili su potpuno teške? Meni ne bi bile teške, ali većina devojaka govori kako su visoke potprednice onako jako teške i da ne bi mogli da izdrže dugo na štiklama. A vama, recimo, i vi sada vidim na što je providan. Da, imam jako velike štikle, visoke, da. Ja vidim šta ste vi obuli. To je koliko? Pa, ne znam, možda 17 cm, da. 17? Da, ali ima veliku platformu, tako da nije teško za hodanje. Vi izgledate veoma ženstveno i vama sve to lepo stoji, ali kako se vi u stvari osjećate dok to nosite? Pa iskreno ja se osjećam fenomenalno, zato što sam navikla da nosim visoke štikle i godinama sam u njima. Trčim redovno, treniram svaki dan po sat vremena u ravnim patikama, tako da ne predstavlja mi... Ne u tome naravno, ali ne predstavlja mi nikakav problem. Jednostavno lepo se osjećam u njima i nekako osjećam se kao da sam rođena u štiklama. Kada sam prvi put počela da nosim visoke potprednice, možda mi je bio mali problem sa nekih 17 godina, prvih 15 dana da se naviknem, a posle toga kao da sam onako rođena sa njim. Dobro, a kada ste negde na sceni, kada nastupate, scene umeju da budu neravne. Mnogi izvođači često padaju upravo iz tih razloga. Dosta je kablova, kao i u ovom našem televizijskom studiju, dakle dosta je tih nekih prepreka. Vama malo treba kada ste u tako visokim štiklama da izgubite ravnotežu i da padnete. Se to vama neko dogodilo? Nikada mi se to nije dogodilo. Iskreno, jako dobro držam ravnotežu. Pre svega jer i treniram, moguće da je zbog toga. Uživam baš u njima i nikad mi se nije desilo. Evo, hodam i po snegu i po ledu i zaista i nastupam svuda, šetam kilometrima. Dobro, hvalite štikle, to je potpuno jasno. Da. Doktore, a vi šta kažete, ne pitam vas sada kao muškarca da komentarišete kako štikle pozitivno utiču na izgled jedne dame, nego kao lekara da kažete da li štikle mogu da naprave neki deformitet, neki problem? Ja moram da vam kažem, pre nego što počnemo ovaj razgovor, da sada u ime medicine i lekarske struke i ortopeda i hirurga koji se bave posledicama nošenja visokih štikli, sam svestan da smo ovaj rat u startu izgubili. Jeste. Ulazimo u neki rat, ali rat smo u startu izgubili pre nego što smo počeli. I pomirili ste se vi s tim? To je, znači, već završena priča. Mi ne možemo da utičemo na mlade devojke i žene da... Ovako stvari stoji noga. Pogledajte ovaj monitor. To je potpuno neprirodna pozicija stopala u fiziološkom i biomehaničkom smislu. Potpuno neprirodna pozicija. Znači, nekim matematičkim proračunima i merenjima ustanovljeno je da podizanje pete za 1 cm u odnosu na podlogu povećava opterećenje prednjeg dela stopala za 20%. Znači, praktično do 10 cm kompletno opterećenje i cela težina tela se prenosi isključivo na prednji deo stopala, što nije prirodno i nije normalno. Na duge staze gledano to sigurno mora da ostavi neke posledice. Međutim, kako objasniti devojkama i ženama da se odreknu onoga što najviše vole? Dobro, ali ako se radi o nošenju ovih potprednica, pretpostavljam jednom nedeljno po 2 sata, ako se radi o nekom večernjem izlasku ili o nekoj proslavi. Ili ako se radi o celom radnom vremenu, to je ceo jedan, svaki dan po 8 sati. To je sad posebno pitanje, jer znači
lepota i pristojnost i izgled formiraju se na osnovu nekih već etabliranih pravila. U mnogim kompanijama, multinacionalnim, čak i u nekim poslovnim odnosima, za žene se podrazumeva dress code, da podrazumeva štikle. Znači, to je imperativ. Vrlo često smo imali pacijente odnosno žene koje rade u takvim okolnostima, uslovima, da ne mogu da nose šta hoće, nego da moraju da nose, kao što su, na primjer, stewardese. One imaju obavezni dress code potpeticu koja nije velika ovoliko, ali nekome to smeta. I dolazili su kod nas da im pišemo posebne nalaze da bi mogli da prilagode obuću nekim svojim potrebama. Na šta se te žene žale? Na koje to su bolovi. Znači, vrlo često smo u prilici da čujemo od pacijenata da žene koje imaju taj problem ne mogu da predvide da li će to se desi u nekom trenutku ili ne, da se dešava da na sred ulice zbog tog jakog bola u prednjem delu stopala moraju da stanu, sednu, skinu cipelu. Je se to vam dogodilo? Pa vidite, ja to zaista ne mogu da razumem, zato što jednostavno hodam kao da sam u patikama. Mladi ste još. Pa moguće da je zbog toga, ali ja već godinama nosim štikle i imam drugarice koje su čak mlađe od mene i koje imaju bolove u stopalima. Imaju? Da, imaju i bolovi, kao ne bih mogla da izdržim kako možeš da izdržiš toliko dugo u štiklama. Ja kažem, ne znam, jednostavno je tako. Navika ili moje stopalo to dobro podnosi ili ne znam. Jel može da bude navika? Jel može da bude neko posebno stopalo da to podnosi? Da, sigurno ima toga, ali znači naša sagovornica pobija sve medicinske teorije. Da. Ovo je potpuno neprirodan položaj. Znači, oslanjaju se zone koje nisu predviđene za oslanjanje. Skraćuje se Ahilova tetiva. Na duge staze gledano sve. Da, a da li postoje neke vežbe kako bi to bilo u redu kada, recimo, devojke previše nose štikle i da li postoje neke vežbe posle za oporavak stopala? Sigurno sportska aktivnost i tako. To nisu samo vežbe, to je možda i druga obuća ili u našim knjigama piše da, recimo, plemena afrička koja nikada ne nose obuću nemaju deformitete prednjih stopala. Znači, koji hodaju bosi. Da nemaju nikada deformitete stopala. Da, ali ja imam jedno pitanje za vas. Ali vidim da imate vi dosta pitanja. Slobodno iskoristite prisustvo doktora. Ja sam čula da je onako nije zdravo da se hoda u potpuno ravnoj obući, da je onako preporučljivo da žene nose potpetice od 3 do 4, najviše 5 cm. Da li je to istina? To možda u nekim trenucima života, znači kada neki hormonski status dovede do svojih nekih posledičnih promjena na stopalu. Jer stopalo funkcioniše kao onaj fotografski tronožac. Znači, 3 tačke su oslonca. Jedno je peta i napred mali prst i palac ili veliki prst. Kada se u nekoj fazi života, hormonski i posle dugotrajnog nošenja, znači to su strukture koje drže stopalo u formi anatomskoj i biomehaničkoj, koje su vrlo jaki ligamenti koji drže stopalo u toj formi. U nekim trenucima ti ligamenti popuštaju, izgubi se ona prava anatomska forma stopala i onda počinju da nastaju problemi. Da li je tu bol jedini problem, doktore, ili može da se radi o veoma ozbiljnom oštećenju i ne samo hrskavice, već i kosti? Prvi simptom je bol. Prvi simptom je bol, mogu da budu i neka oštećenja kože, površno, znači sloja kože koje se manifestuju. Šta je ovo? To je, u našem narodu se zove čukalj, znači hallux valgus deformitet, to je pomeranje palca upolje. Znači, kompletno se narušava... Zašto do toga dolazi? Do toga dolazi iz raznih razloga. Jedan od njih je genetske prirode. Drugi su ovi uslovi, da kažemo, eksploatacije na duge staze. Dešava se da neko ko celog života nosi štikle, da nikada nema ovakav problem. Ali dešava se i da odnosno žene, koje češće su žene sa ovakvim problemima, da imaju ovakve probleme iako nemaju genetsku predispoziciju. Ima dosta termina koje sam ja pronašao pripremajući se za ovaj razgovor, kao što su, šta je to sada Cinderella procedura, se tako zove? To je jedan novi trend. To ima veze sa ovim? Da, ima. Dobro, šta je to? Ima, to je nešto što je sada trend u svetu i od Beverly Hillsa preko evropskih centara otvaraju se posebne hiruške, da kažem, ordinacije, ustanove, koje se bave uređivanjem stopala. U smislu da stopalo koje je čak i poprimilo neku vrstu deformacije, da može da se prilagodi
ovim novim modnim trendovima i cipelama koje su... Šta mislite, da bude manje? Da bude manje, da bude kraće, da bude uže, da nema ovih angulacija koje su smetnja. Znači da stopalo bude lepo u stvari, jel tako? Estetika i funkcija. Pa vi biste bili milijarder u Americi. Pa ja čekam da taj trenutak dođe u Srbiju. Svakako treba da odete u Ameriku, imate velike mogućnosti. Jeste vi čuli nešto o tome? Pa nisam čula o tome, ali ja imam još jedno pitanje, zanima me da li kvalitet obuće utiče takođe na To sigurno isto ima uticaja na razvoj tegoba i potencijalnih deformacija u budućnosti. Međutim, u nekim studijama koje su rađene u Švedskoj je ustanovljeno, tada su analizirali obuću kod dece, to je poseban problem stopala u razvoju, zahteva posebno, da kažem, pažnju, i ustanovili su da 75% roditelja, pošto roditelji kupuju cipele za decu, nisu pogodili čak ni broj koji odgovara detetu. A kamoli formu koja može da bude ovakva ili onakva. Ja ne znam da li ste vi upućeni da ćerka Viktorije Beckham recimo nosi potpetice iako ima, ne znam koliko sad ima, 5-6 godina. Šta mislite vi o tome? Nisam se upoznao nikad sa njom, nisam imao prilike da je vidim, ali nisam ni čuo taj podatak. Mislim da to stvarno nije... Mislim i ja iskreno, mislim da to možda preterano. U tom uzrastu se kosti još razvijaju, rastu i to je sigurno nepovoljni moment za tu vrstu obuće. A šta vi kreirate? Bavite se garderobom, je li tako? Da, ja imam modnu kolekciju, dizajniram haljine, džins, sve odevne komade, osim visokih potpetica. Dobro, ali kada to nose, što vi radite modeli, vi ih obavezno stavljate u takve visoke potpetice. Naravno, da. Mislim, oni su navika, to su modeli koji se onako svakodnevno godinama bave modelingom, tako da oni su navika da... Kako bi reagovala javnost da vi pokušate recimo da lansirate modu bez štikli, bez potpetica, da li bi tada po vašem sudu žena bila manje lepa i njeno telo bilo manje privlačno? Pa svakako da dosta žena nije savršene građe i da im štikle i takako pomažu da lepše izgledaju vitkije, ali kada je neko zaista lepo građen, mislim da štikle pomognu, ali ne previše. U čemu vama pomažu štikle? Hoćete da ustanete, vam je teško? Nije problem, mogu da ustanem. Evo, pa ja sam navikla, jako dobro se osjećam u štiklama, pre svega, to je neki možda modni trend ili neka moja ljubav prema modi. Smatram da je moda jedna velika sila i posao kojim se bavim, tako da to jako utiče na moj stav što se nosi, što nosim štikle. Vidite da osnovac samo na... Ne, kao što možete da vidite, ja imam jako visoke platforme, što znači da moja noga i nije u teškom... Mislim da moja noga i nije u teškom položaju zbog ovih velikih platformi. Sa tim platformama se za nijansu smanjuje visinska razlika između pete i prednjeg dela stopala, za nijansu. Ali i dalje ostaje velika distanca između tački oslonca i vaše pete. To je potpuno neprirodno. Koliko, rekao ste, 1 centimetar, koliko? 1 centimetar, 22%. 22? Da, ali to meni nije problem, meni ništa ne smeta zapravo. Vi ste još uvek mladi i puno trenirate i vežbate, tako da... Vidjet ćemo za 10 godina šta će biti, da li ću se isto tako osjećati. Gde to još greši, ne samo žene, već i muškarci, kada su životne navike u pitanju, kada je obuće u pitanju, pa i garderoba u krajnjem slučaju, način sedenja, spavanja, bilo šta što nas dovodi kod vas na banjicu. A ne želimo tamo da završimo. Pa da, niko ne želi tamo da dođe sigurno po pitanju svog zdravlja, ali su naše čekaonice prepune. Imamo puno pacijenata od različitih oboljenja degenerativne prirode, znači kukova, kolena, povreda, ligamentarne patologije, odnosno sportske, tumora. To je ortopedska patologija, jako široka, tako da naša bolnica, iako je velika, ima zaista puno pacijenata, pogotovo zato što se iscrpljuje